O, dobro jutro. Dobro jutro, kako ste? Dobro, vi kako ste? Nije loše. Za vas imamo danas puno pošte. O, jupi, jupi, ovo je račun za struju. Evo imamo još. A, ovo je račun za kupus. Skalinić pijaca. Imamo još nešto. Šta? Ne, ovo nije za vas. Kako nije za mene? Da vidim. Ne, nije za vas. To, ne. Gospodži, fino. Dobro večer, čeče. Dragi jagi gosti, jeste dobro došli. Na početku je prvici se zagrana, svima je da se slušni još malo na da mi pere, nazav i zapeva i napise i popise na stol, razbij čašu o zid, kada dođe red na tebe, udaj se za nekog druga mog, i pozovi me i bit ćemo kvit. Vidi